ćao svima ljudi, vi gledate Enius kanal, ja sam Nikola i danas kao što ste vidjeli po naslovu videa radimo vrste ljudi za vreme izlaska. Ako vam se video svidi, naravno lajkujte ga, šerujte ga, subscribeujte se na kanal, kliknite na dugmu za obavještenje i zapratite me na Instagramu ako želite. I to je to, uživajte u videu. Jo ljudi, moja pesma. Prvo pijem da započne noć, drugo pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. To je opet moja pesma, Ti moje zlato, ti moje zlato, ti moje... Zovu kao ti i sve neke su reke ljubavi, nose me u raj. Limonke koji piju rakiju, volim ih jer mirišu na Srbiju. U milion oni se prepoznaju, volim ih jer me na tebe sećaju. Sam prošao bolje od vas. Otvorila se vrata raja, čaure ih lepo krase. Crne oči pune suza, sijaju zbog bele mase. Pune kase, Balkan štrase, dil je gotov, nema nas. Nemačka nam je na meti, gdje su pare, dole nas. Sarajevo trinke vodka Melon, Entourage so wie Don Corleone. Sind wir Straße oder Popstar-Idole, keine Ahnung, kenne nicht einmal den Ort, wo ich wohne, weißt du, sag Amo. Ludilo, ja pijem vodu, znate? Samo vodu, ja ne pijem alkohol i super sam. Super se provodi, ludo je. Voda, ja pijem vodu. Ćao, ja pijem vodu. Ćao, ja pijem vodu, znaš? Ne bi mogao da pozajmiš upaljač, a kamoli da dobiješ cigaru. Ne možeš da znaš Može i kako je meni jedna voda. sati, ne možeš da sediš s nama ni da platiš. Ti mene zajebavaš. Ti mene zajebavaš. Ja pijem samo iz kristalne čaše, znači šta je ovo? Hvala Bogu, znači ovo ti je posljednji put u životu da si meni promašio, znači kad mene vidiš kristalna čaša da si izvan. I to bi bilo to za današnji video. Ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte kada bi ostali mogli da ga vide, subscribeujte se na naš kanal i vidimo se u sljedećoj epizodi.